Evo, došli smo do dela da će Savo i Duško da pokažu svoje znanje u oblasti MMA. Momci, jeste spremni? Ko zapete puške. Dogovorili smo se pre ovoga da Duško ima prednost, znači ti ćeš, tvoj odgovor na prvom pitanju će se važiti prvi. Dobro. U drugom ima Savo, u trećem imaš ti, tako do kraja. Ajde. Znači, može. Prvo pitanje glasi: ko je pobednik prve sezone Ultimate Fightera? Pod A, Diego Sanchez, pod B, Forrest Griffin, pod C, Steven Bonnar i pod D, Chris Leben. Ajmo da čujemo prednost tima, Sanchez. Duško. Sanchez, Savo, Sanchez. Ja isto, ja znam da je Sanchez. Pobednik je Forrest Griffin. Jo, ovo je bilo, ovo je bilo dobro. Ovo je bilo dobro. Ja znam da je Sanchez. Ja sam bio 100% siguran. Ja bi, brate, kuću bi dao Sanchez, brate, 100%. Zato se ja ne kockam. Nula. Idemo dalje. Ima li minus jedan? Nema. Drugo pitanje. Protiv kog borca se borio Bojan Veličković u finalu puta ka vatrenom ringu? Pod A, Slobodan Maksimović, pod B, Vučka Perovića, pod C, Vladimira Ivanovića Maradone i pod D, Nemanju Uverića. Savo, ti imaš prednost na... Uverić, jel? To je finale bilo, ja mislim. Duško? Isto Uverić. Tačan odgovor je pod D, Nemanju Uverić, Savo ima prednost, tako da 1-0 za Savo. Jebote, Forrest Griffin. Pa kao, brate, ne mogu... Zaboravljivi. Treće pitanje, tu Duško ima prednost. Protiv kog borca John Jones ima jedini poraz? Pod A, Daniel Cormier, pod B, Aleksandar Gustafsson, pod C, Matt Hamill i pod D, Rampage Jackson. Faktički nema poraza, ali bio je diskvalifikovan za borbu sa Matt Hamillom, što je lako to je koristio, ali to je skoro promenjeno u no contest ili tako nešto. Samo. I same. Tako je, tačno odgovor je Matt Hamill, to je bilo finale The Ultimate Fightera 2009. godine. Četvrto pitanje, Savo, tu imaš ti prednost, 1-1 je za sad. Ko je prvi srpski borac koji je nastupio na KSV-u? Pod A, Aleksandar Džokjev Ilić, pod B, Dragan Gagi Tešanović, pod C, Miodrag Pele Petković i pod D, Aleksandar Rođeva Dosavljević. Rođa, ja mislim da je bio prvi. Duško, šta misliš? Rođa. Tačno odgovor je Rođa, KSV 10, 2008. godine, Rođa je radio turnir. Ja mislim tada da je bio u ring KSV, jel? Jeste, jeste. Belo, ona... Peto pitanje, koje godine je održan prvi McDonough event? Pod A, 2015, pod B, 2016, pod C, 2017, pod D, 2018. Dule, ti imaš prednost. Eci, ajde, da je 2015. Ja mislim da je 17. Ja mislim da sam se ja tad, da sam se na prvi ja borio, 2017. Čekaj samo da razmislim. 17. Pa konačan odgovor. Pa nema šta sad, neću ga mijenjati, konačan je. Tačan odgovor, 2017. Jer to mi je sve nešto tu, znaš, kroz maglu. Ja ne pratim. Kako je? 3-1, jel da, za Savo? Forrest Griffin, brate, neću moći spavati, uredi se, brate, ne mogu da vjerujem u... Šesto pitanje, koji od navedenih UFC boraca se pored MMA bavi modelingom? Ne moraš ni da govoriš, znam tačno. Koji... Luke Rockhold, evo, dajem odmah odgovor. Pod A, Alan Joban, pod B, Anthony Pettis, pod C, Craig David i pod D, Nikita Krilov. Šta bre? A, ima ih još. Jel Dule ima? Dule odgovara, jel? A ne, ti imaš prednost. Aha. Pemti sunce. Ovako, ja ću sad igrat ovako logički, nemam predstavu, znači Nikita Krilov mi ne djeluje kao lik koji, jeli, znači on, nije, ne on, ovaj, Paul Craig ne, e sad ova dva, mislim da je ovaj Alan Joban, da je to ta varijanta. Duško? Ja za Petisa znam da sigurno nije, isto mislim da nije ovaj Nikita Krilov, ajde, pošto je on izabrao ovog Alana, ja ću Paul Craiga. Tačan odgovor je pod A, Alan Joban. Jer on mi djeluje, brate, onako nekako složena, znaš ko je tolik, ima zalizanu... On je Kelvin Klein u vreme, za Kelvin Klein je bio kao... Ima ono, ima neku ljepuškastu facu i to, lože se ribe na njegi. Pretty face. Vole. Idemo dalje, sedmo pitanje, Duško, ovde ti imaš prednost. Svoj prvi poraz Conor McGregor je doživeo od Joea Duffya, Nate Diaza, Artemi Sitenkova ili Khabib Nurmagomedova? Joe Duffy. Isto.
Evo i oboje ste ovde omanuli. Kako bre, ne zajebavati. Ja sam mislim... Artemi Sitenko 2009. godine, to je njegov prvi poraz. Posle toga je izgubio od Afija. Sad će kocka, e, jedaj vam mater. E, znate priču za ovog Artemija, on je valjda odakle iz Litvanije momak. Radili su u Irskoj na tom nekom takmičenju i pobedio je Konora. I mislim ni Konor tad, da li mu je to bio treći ili četvrti meč. Izgubio tad na triangl ili tako šta? Je, tako je. Znam ja priču. Prodao onaj šorec na eBayu, ne znam, za tipa 500.000 dolara je prodao taj šorec u kom se bavio protiv Konora. Ne znam za to, ali znam da je pričao trener od Konora kad je izgubio Konor taj meč. Da je pao u depresiju, brate, da nije htio iz sobe da izlazi. To da, pa su danima, pa su oni dolazili, brate, kod njega. On jedino mogao da uđe u sobu i to sa njim da priča. Ovo Duffy ga je zadavio beše na... Da, i on, Renac. Da, da, jeste. Jebi ga, takav čovjek mora da postane šampion, mislim sa takvim stavom, kad vidiš što on posle poraza ne može se oporavi koliko je on voli pobedu u stvari. Pađe, to je specijalna glava. Tako, idemo na osmo pitanje. Savo, ti ovde imaš prednost. Koji borac ima najviše pobjeda u istoriji UFC-ove teške kategorije? A UFC-ove? Pod A, Stipe Miočić, pod B, Junior dos Santos, pod C, Frank Mir i pod D, Andrej Arlovski. E, ovo je zanimljivo. E, vidiš, ovo je zanimljivo pitanje. Ne znam ko ima, mogu samo ovako opet logikom. Dos Santos nije, ne bi rekao. Miočić, mislim da nije. Arlovski možda. A ja bi Arlovskog dao taj odgovor. Dušno. Ja mislim da je Arlovski, Miočić ima najviše odbrana titule, Dos Santos isto mislim da nema najviše pobjeda, Frank Mir eventualno završnice. Meni se čini Arlovski da je. Pogodili ste oboje. Jer on je naš i najduže tu, imao je on dobre skalpove, nije on... 17 pobjeda, šta mislite, ko je iza njega? Ko je drugi od ove navedene? Mislim da je Frank Mir. Jeste, 16. Pa išao bi, tako bi ja išao. 15 Dos Santos i Miočić 13. Savo, tebi ide, ti si imao prednost na ovom pitanju. 9. Duško ima prednost. Koji od navedenih boraca ima najveći niz pobjeda u UFC-u, znači vezanih pobjeda? Pod A, Mirko Filipović, pod B, Aleksandar Rakić, pod C, Igor Pokrajac i pod D, Damir Hadžović. Ovako, mislim da Mirko nije, Rakić je imao 3, Pokrajac ili Hadžović, ne mogu sad, za Hadžovića i Pokrajca ne znam koliko su imali vezanih, a ne bude Rakić. Rakić meni. Jeste. Tačno odgovor je Rakić. Rakić 4, Pokrajac 3, Mirko i Hadžović po 2 pobjede. 4 ima Rakić. Barroso, Ledet, Clark, Manuva. Da. Al Barroso svi ono, zaboravljeni. Da, on je dobar onaj borac. Ali imao je posle toga ove tri baš impresivne pobjede koje bukvalno ono su... Zasenilo je. Tako da, šteta za ovu petu, ali... Biće ih sad, nadamo se, jedno 10-15. Biće. Sve po redu, samo da se trenira i radi. Tako je. Prednost... Jo, ja sam vas pobrkao s prednošću, ali nema veze. Sad je Savo. Da. Koji od ponuđenih boraca je poslednji nastupio na Bellatoru? Pod A, Vaso Bakočević, pod B, Vladimir Filipović, pod C, Nemanja Milaković, pod D, Dragan Tešanović. Nemanja Milaković. Duško, šta kažeš ti? Fila nije, on je 200, Bellator 200 radio, čini mi se. Vidio sam ja da je, mislim da je ovaj Milaković radio. Samo ne mogu setim ko je poslednji, ali nek bude Milaković. Milaković je radio 1. decembra 2008. u Dženovi protiv Đorđa Petrinija, gde je izgubio. Tačan odgovor. Savo, tebi ide. Bod. Duško, ti imaš prednost na ovom pitanju. Lyoto Machida je postao UFC prvak 2009. godine, posle pobjede nad Rashad Evansom, Tito Ortizom, Dan Hendersonom ili Randy Couturom. Koga je pobedio? Daleka prošlost.
Nema šanse, setim, sve mi u glavi ovaj Kotur, mislim zbog nokauta, ono kad je ovaj, kad je Makazica uradio, ajde bude de, Kotur. Evans, ja mislim Evans. Tačno odgovor je Rashad Evans. Tad je ovaj, tucao dobro naš Evans, tad je bio on ono, najjači, ne sjećaš se onog nokauta kad skroz ispadne, kad mu se tijelo raspadne. Opusti. Idemo dalje. Savo, ti imaš prednost, ajmo jedno regionalno pitanje. Koji od navedenih boraca nije imao poraz u svojoj karijeri? Pod A, Aleksandar Rajačić, pod B, Milan Žerijal, pod C, Josip Artuković ili pod E, Josip Al-Said? Jole, Al-Said je imao poraz, Josip Artuković je... Samo da se sjede, mislim da je Josip, čekaj samo sjede. Rajačić imao. Mislim da Žerijal nije imao poraz. Josip Artuković je... Sad, na šta ima jedna za Josipa? Za Josipa ima ono kad je radio s Arbija Gujevim, kad je imao udarac u genitalije. Sjećaš toga? Imao je udarac u genitalije. Ne znam kako su mu to prekvalifikovali. Alaj, neka bude Milan Žerijal, meni on nekako ono, čini mi se da on nije imao nijedan poraz i da je i u Rusiju radio i da je tamo pobjeđivo. Tako je, tač odgovor je Milan Žerijal, Milan je imao 7-0 skor, to je momak ono mlad koji je... Uf, kakav je on ubica bio. Svi kažu za njega da bi... Meni je on bio, brate, pazi, vidi, meni je on bio baš dobar. To mi je bio baš onako... Gledao sam onak Teslu kad je radio sa onim. Brate, onaj i VFC i ono... On je čak i Titan, on je otišao u Ameriku da živi i radio je Titan i pobedio i bila je priča da će ući u UFC i tad je prestao se bori. Njega su povredili, koliko znam, da li operisao, nego usetim da li rame ili vlaka. On je bio prvak Pro FC-a, ja mislim, jel? I to kad je Pro FC, kad je Pro FC bomba bio. Da, sad sam čuo da vozi Uber u Chicago, da ono, kao taksi. E, jebi ga. Šta će čovjek ide? Sudbina. Idemo dalje. Ko je sad imao prednost? Savo, jel da? Sad je tu da odgovaram, ja sam na neparne brojeve. A, da. Tako je. Protiv kog borca je Mirko Filipović radio svoj poslednji meč? Pod A, King Mo Laval, pod B, Rocky Martinez, pod C, Roy Nelson, pod D, Frank Mir. To je bila priča, ono da osvećuje svaki poraz. Mislim da je s Roy Nelsonom radio pre nego što je doživeo, možda nije udarao ili šta je već bilo, tako da C. Ja mislim da nije bilo, da taj meč, da nije došlo do tog meča. No. On i Roy Nelson, jel? Tako mi se čini, mislim da je ovaj kroz pod B. Nešto. Pod B, Rocky Martinez. Tačan odgovor je Duletov pod C. Radio je, pobedio je na bodove Roy Nelsona, a meč pre toga je Rocky Martinez za onim laktom iseku. A mislim da je za sledeću borbu isto trebao... Jesu trebali sledeću, revanš sa... Oni... Trebao je da radi revanš sa nekim od koga je izgubio, ne mogu setim sad s kim, i onda se desilo... Tako je. Šta se desilo, vidi ga. Nažalost, eto pozdrav za Mirka Filipovića, najveću legendu realno ovde u borilačkih sportova. Najjača glava ikad. Šta reći? To je to, imamo ovo poslednje pitanje koje nećemo da pročitamo, jer su se danas pojavile neke drugačije informacije, pa da ne bude da lupamo. Tako da, Savo, ti si pobedio u ovom delu kviza. Ovo, tu da sam me ubi, brate, na ovaj... Sad prelazimo na Duškovu teritoriju. Ja sam ovaj intelektor, da sam tu dobar. E, Savo, kao pobednik ovog dela kviza od našeg sponzora MB Shopa dobiješ ovaj jedan parfum. Hvala, evo ti Dule, ja ovo ti poklanjam, ja ovo ne koristim. Ja sam slab sa ovim. Ja ti, brate, to, eto. Ja se ne mi višem. Nije, nego ja nikad, brate, parfeme to, ja samo dezodorans i to mi je nešto. Ja čak ni to. Eto, Dule, u Londonu, da mi višeš. Da, to ti je poklon mene za UFC. Hvala vam. Eto, za sve koji želite da se lepo obučete, zapratite MB Shop, najveći izbor firmirane garderobe i parfema. To je to, prelazimo na ovaj taktički sad deo, malo na tuču, pa da vidimo ko je od čega satkan. Ide.